Kako se pretpostavlja, Marko Janjušević Janjić po svemu sudeći ubrzo ponovo napusti imanje u Šimanovcima na par dana, jer se uskoro navršava 40 dana od smrti Mihajla Janjuševića, te će se tada pridružiti svojim najbližima u Prijepolju na Kolovratu, gdje je njegov brat sahranjen samo 100 metara od porodične kuće. Naime, pre nego što će izaći iz realitija, Janjuš je pričao sa svojom ljubavnicom Aneli Ahmić, te je zapretio da neće da je vidi pored Danijela Dujkovića Munjeza, budući da su prošli put, kada je on bio napolju, postali veoma bliski. Znaš da ću izaći, nemoj da te vidim pored Munjeza, pa da imamo problem, bit ćeš mrtva za mene, rekao je Janjuš. Aneli je tvrdila da nema šanse da dođe do toga. Ne znam kako ću izdržati bez tebe, znaš koliko si mi potreban, samo ti budi dobar i brzo mi se vrati. Inače, Janjuš se pre nekoliko dana direktno obratio porodici, pogotovo majci za koju je imao posebnu poruku. Ja ću da se obratim majci i da joj kažem da sam dobro, da je sve kako treba. Malo me uhvati neka razmišljanja, ali skrećem to i okrenem se drugim stvarima. Moram da ti kažem da se ne nerviraš za mene i to je to. Vidimo se uskoro, poručio je Janjuš, zatim se zaustavio jer od suza više nije mogao da priča, te se okrenuo i uputio nazad ka Beloj kući. Podsjećamo da je Janjuš besneo na Munjeza kada se vratio u elitu, zato što je on njegov odlazak iz realitija iskoristio da muva Aneli i da joj se približi. Također je pričao kako je on napunio Aneli glavu glupostima. Ona je dopustila Munjezu da je ljubi i grli i rekao je da bi je j, i onda ona dođe kod mene i pita šta je to uradila. Mislim, ne razumijem kako ne vidi neke svoje greške. Neprijatno sam se iznenadio i kad je rekla da je završila sa mnom i još kao da joj nisam poslao tortu i cveće. Meni bi bilo mnogo lakše da sam mogao da uđem i da joj odmah zagrlim, ali preko nekih stvari ne mogu da pređem. Ja ne želim da me neko na svu muku još pravi budalom. Još mi je i Munjez navukla na grbaču da je treba da s njim da se raspravljam. Ja sam s njim završio za sva vremena. On je kao iznenađen što ja sve pričam. Znači, šokiran sam od ovih ljudi ovdje, rekao je tada Janjuš.